Makedonija. Ima ga 2 sata. Znaš, dok mu se daska ne ureže u guzicu, ne izlazi. Što je dobro, jer kad je zimsko vreme, deda kad izađe, ja sedem na toplu dasku. Jer vam se desilo sad, evo, zimsko vreme, ono, lupano polako na vrata, razume? Jer vam se desi kad sednete na dasku od WC-a da uradite ovako. Jel se desi to? Ko si imate grejaču, izvinite, molim vas, jebote. Svi imate grejače ovdje, I sad bila je ovima koja je baš bila frka, jebiga. Tu frku sam nazvao kornjača efekat. I znate šta je kornjača efekat? Kornjača efekat, zažmurite i svi zamislite kornjaču, malu kornjačinu oklop, zažmurite se. A koliko vas boli uvo, Jebo, kad sam nastupao u Sloveniji, kad sam rekao zažmurite, svi su bili u ovom fazonu. Ja mislim, mogo sam da odim jedno pola sata, brate, da se skijam, brate, na Pohorju u Mariboru, razumeš? Da se rodim jednu kuću, jebote, razumeš, znaš, da se vratim, oni bi dalje bili u ovom fazonu. Očko, kaj bi zdjela, kaj bi nežao, kaj bi zdjela? Kornjača je efekat, znači, zamislite mali kornjačin oklop, kornjača, jel? I ona glavica koja ulazi i izlazi, ulazi i izlazi, ulazi i izlazi, mala kornjačina glavica. E, to je kad vam se mnogo kenja. To je kornjača efekat kad vam se mnogo kenja. Vam se desilo nekad da vam se mnogo kenja. Vam se desilo nekad? Odlično. Vi ostali, brate, kod doktora je. Mi ne kenjamo, druže. Kapiram zdravo je kad se kenja. Ja kenjam, jebo. Kapiram zdravstvo, zavisi da ne kenjam, jebo. Jer sad kenjamo svi. Jebote, meni se to jedan put desilo, teo sam dušu na guzicu da ispustim, jebote. To ne bi na desi, to te savata direktno, jebote. Trčim kući, maštam. Debra! Ajde, polako, prijatelju! Znao je da ću da ga sačekam, katan. Kornjač. Ima mi dobro reče, Neša Kenja, jebote. Idem ja, brate, da spustim blatu. Meni se desilo stvarno jedan put, jebote, idem, ozbiljan problem. Trčim, bre, kuće, maštam u WC šolje, samo da dođe do kuće. Trčim, ništa me ne zanima. I uvek naletim na nekog komšiju koji me smaraju. Da se desilo nekog da se mnogo kenjalo i da ste naletili na nekog komšiju koji u tom momentu ima nešto da vam kaže. Ja naleteo na ovo, ja se zovem Nenad, on kaže, hej, gde si Boki? I onda stojim i slušam, kaže on, si se čuo sa Snežom, jebote? Kojom Snežom, brate? Pa Sneža, bre, frizerka, jebote, što ima sina Milovana, što igra fudbal za Intermeco, što je polomio nogu malom Radetu. Znaš Radeta? Kog Radeta? Rade, bre, Slaviša, ovaj vulkanizer mu Ćale, što drži vulkanizersku radnju, bre, Ljubiša i on se druže stalno, brate, razumeš? Kako ne znaš? Koji Ljubiša, bre? Tako dok mi on priča, dupe mi ovako radi. Koji Ljubiša? Kakav Ljubiša? Jebote Ljubiša! A, si ga spustio, prijatelju, sad ga častio. Sedi, druže. Imaš utisak da svi gledamo u tebe sad. Zamisli kako je meni te godine. Jesi kataloko? Kataloko. Evo ga ovaj dolazi, frka mu je užas. Ne vidi nas. Prolazi onako pored prozora, ja ga gledam, on ide ovako.
ova desna noga, znaš, nije to nikakav ono... Stand up, Makedonija!